Nastavimo na četiri program Rade Jovanović, Kinez, ovog jutra naš gost. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Kako vas put naneo kod nas u studio, gde ste vi? Kako živite u ovom periodu korone kada ne možete da prelazite granice ili možete? Pa ne znam, meni su uvek nekako otvarale su se granice. Gde god sam pošao, uvek su mi se otvarale. Sve nepredviđene okolnosti su mi bile strane. Jednostavno, išlo mi je sve nekako lako. Gde ste bili? Nikad se nisam razboleo, nisam se plašio, nisam poštovao onu poslovicu ko te čuva i Bog te... Ko se čuva i Bog se čuva. Ova korona, pa to je za tebe sitnica. To nema kakve bolesti nisi video tamo po Indiji, po Indokini, ne znam gde sve nisi bio. Spavao si u džungli, na drveću, ispod drveća, u prašini. Jesi ti vakcinisan ikad bio? I ništa mi se nije desilo. Pa ja mislim da je to, Mariću, više... Koliko puta si vakcinisan? Čekaj, si ti vakcinisan od svih bolesti, tih tropskih? Ne, nikad. Od malarije, od... Ništa. Pa kako si išao tamo? Pa nije trebalo, jednostavno nije trebalo. A osim toga, ja sam gledao, dok sam putao po Indokini i po Aziji, ja sam obišao svi oni pet zemalja Indokine, nigde ja nisam nosio to... putno osiguranje, zdravstveno osiguranje. Ja sam gledao... Čekaj, si morao na aerodromu pokaži da si vakcinisan? Ne, ne treba. Nije bilo potrebno. A šta ćete raditi sad kad vam uvedu ove... Pa pade, moraš da imaš pasoš, ne možeš da ideš nigde. Možeš jedino u džunglu da ideš. Pa ne znam, mene je zateklo tamo dok još nije trebalo. Ja sam otišao u februaru. Da, i ostao si šest meseci. Sedam. Sedam meseci. Da. Moj mesec ne računam, onda je šest, ali sa onim mojim što sam ja ostao u februar, to je sedam. Ali jednostavno onda to nije trebalo. Ja sam video kad je bio maj mesec, odnosno april posle marta, odjedan puta ugasilo se uveče u celoj Indiji, u mom mestu, svetlo. Svuda sveće na prozorima, na vratima, kandila. Ja pitam šta je ovo? Kaže Narendra Modi, je naredio njihov premijer, kaže da se molimo da ta korona prođe i tako dalje. Čekaj, oni se mole da prođe. Jeste učestvovali u tome? Pa jesam. Ali, kako da kažem, ako čovjek nešto veruje, onda će to da mu se desi. Čekaj, oni više veruju u molitvu nego u vakcinu. Pa, zavisi kako ko. Ali činjenica, ako se nešto veruje, to može i da mu se desi. Onaj ko se plaši rak, on će da dobije rak. Ko se plaši raka? Onaj ko se ne plaši korone, neće da dobije korone. A ko se plaši korone, neće da dobije. Ko se ne plaši korone, neće da dobije prosto. Kako sad nema odjedan puta gripa? Pa ima grip. Ja sad, ako dobijem... Pa kao korona je pobedila grip. Ako ja sada dobijem temperaturu, ja ću popijem crno vino, preznojiću se, popiću jedan litar i sutra sam zdrav. A neću da odem da me testiraju. Ako testiraju, on će kaže, Rade, pa ti si imaš koronu. Ja nikako... Se ti bojiš da imaš koronu možda? I ovde si došao kod nas. Ti nemaš test. On nema. On čovek, ako kaže da nema, znači da nema. Evo Katarina kaže da nema. Evo Katarina je zabranila da ljudi koji nemaju PCR test da dolaze bez negativnog testa. Je li tako, Katarina? Tako je bilo, ali... PCR prd, kako se zove, ne znam. Čekaj, nemoj da vređaš test. Ne vređam. Ja mu ne verujem. Ne možeš tako, ti si divlji čovjek, polako. Mariću, ponedeljak... I ti više veruješ njemu ili testu? Ma ja više ne verujem, verujem njemu. Evo, imam živog svedoka. To je broj dva. Imao sam čoveka... Čekaj, čim li si ti nju osvojio, ona nama ne veruje ništa. Ništa, kak... Ne, ne, dezinfekcija. Četiri dana čovek je dobio četiri rezultata. Jajka, molite, dezinfikuj. Rade, rukice, a da vam kažem nešto. Čuvajte se. I važno je, ne kažu slučajno kakve nam je... Kakav... Šta je preživeo. Kakav su nam misli, takav nam je život. Moramo voditi računa, ali istina je moramo malo... Ali ja sam gledao, imam prijatelja koji ima vikendicu pored mene na Beloj steni. I on je tamo šef ovih đubretara, gradska častoća. I oni kažu, niko nema koronu, niko ne nosi maske. On im onda pošprica, kao što je sad Katarina pošpricala mene. Ruke. Oni uzmu, one prljave, ja sam ovako operu. Pa šta? I niko nije bolestan. Čistoća je pola zdravlja, druga polovina je prljavština. Oni se ne plaše. Hvala. Čuvajte se, a onda pratimo mi vaše putešestvije u narednom periodu. Ne znam, sad ćemo vas saznamo, ali kad suga se kamere. Samo da vam ispričam još jednu anegdotu. Reci, ako nije dugačka. Kratka, 28 sekundi. Kad sam bio turistički vodič još pre 6 godina, sad nisam ništa ni zaradio. Jedna Australijanka, pokaže meni onaj vodič iz Australije za Evropu i tamo piše o Srbima sve, ima manastir i kaže, je li ovo istina? Ja pogledam šta je na engleskom da prevedem tri rečenice.
kaže, Srbi imaju jedan živac koji druge nacije nemaju. Taj živac reaguje na cirkulaciju vazduha. Srbi to nazivaju promaja. Kaže, vidi, je li ovo istina? Jeste. Živa istina. Nema promaje nigde osim u Srbiji. Hvala. Samo kod nas promaja može da ubije. Nastavljamo dalje. Čuvaj se promaje. Čuvaj se.